Koliko dugo ovo nisam rekao. Posima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti po naslovu, vratio sam se ljudi na YouTube. Idemo ljudi, lagano Q&A. Lagano Q&A kao comeback na YouTube-u. Očekujte redovno klipove, bacite like i subscribe. Ako već niste, ajde da krenemo u video. Evo ljudi, možemo da počnemo, tu je telefon sa kog ćemo sad da gledamo ljudi pitanja. Ok, prvo pitanje, tu ću negdje na ekranu da ostavim pitanja koje ste vi pisali. Prvo pitanje kaže, zašto ti dugo nije bilo na YouTube-u? Pa vrati, iskreno ti kažem, prestao sam sa snimanjem jer sam počeo aktivnije da treniram u teretani, fudbal, koncentrisao sam se na školu, fokusirao sam se na sebe više, vrate. I prosto nije mi se dalo da snimam. Ali umeđu vremenu sam snimao TikTokove, livestreamao na TikToku, tako da zapratite me ljudi na TikToku. Se, ovde Stevan. Sljedeće pitanje, zašto si prestao da igraš fudbal? I ovakvih pitanja ima 20. I nisam prestao da igram fudbal. Treniram ga već duže vrijeme. Krenuo sam prošle godine u junu, ja mislim, ali sa pauzama od mjesec, dva, ali od februara sam krenuo aktivno da ga treniram. Tako da, od februara treniram i fudbal i teretanu. Iskreno se malo vidi ruka. Tu smo u ovom prelepom dvorištu, ljudi, tu je bazen, a tu je lopta, inače u papučama sam, tako da ne znam koliko ću ih pimpovati. 3, 4, oh, bok. Idemo, 1, 2, papuč. Sad ćemo da skinemo papuč. Iskreno nisam brojao, ali ne mogu sad. I umoran sam i u čarapama, brate. Sad ćemo još jedno da probam. U fazonu izvlači se još malo. Idemo još jedan pokušaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne! Ja ne znam gdje su mi patike za futbol. Znam, pimpovanje nije svrha futbala, ali eto, ispimpao sam 10, ne znam ja koliko, ali mogu inače ljudi više, samo ne znam gdje su mi patike za futbol. Pimpao sam u papučama. Ko jebe lopte ovo? Ali imaš devojku? Da. Ti je dream car. Moj omiljeni, tj. Moj dream car je RS6 Audi, tako da eto, ako nekog zanima. Koji ti je najveći blam? Najveći blam, iš... Blam je to što sam jednom prdnuo na času matematike i svi su mi se smijali. Koji ti je uzor na YouTube-u? Uzor na YouTube-u su mi moj brat i Simi, iskreno. TikTok live. TikTok live, ljudi, vrlo uskoro, možda čak i večeras, znači ne znam kada ću izbaciti ovaj video, ali ja mislim, valjda danas nemam pojma, danas je vruće, brate, možda čak umrem od toplote. Čekajte, ljudi, verovatno svake večeri TikTok live, zapitajte me, ljudi, ovde Stevan, tako se zovem na TikToku. Sljedeće pitanje, da li voliš svoje fanove? Da li volim svoje fanove? Pa volim ih, brate, puno ih volim. Može jedna. Samo zdrav život, ljudi. Hvala, zdrava. Da li ćeš raditi daily? Daily upload, iskreno, svaki dan izbacujem klipove, ne. Zato što stvarno nemam vremena, probat ću da izbacim 2-3 klipa nedeljno. Gdje je prosjek u školi? Pa još nisam ljudi dobio ocene, ne znam, treba 28. juna da dobijemo, ali ja mislim, valjda ću prići vrlo dobro, tako nešto. Išli snimati neki video vezan za trening, pa brate, kao što možda vidiš, baš se dobro hranim i pijem. Spravo se ljudi, naravno, bit će verovatno neki video, tako da, eto, neki test i držljivosti. Snimao sam ljudi kad sam bio u Nemačkoj kod snajprinja, kao... Čučnjevi, sklekovi, ovo, ono. Ali tad sam radio onako da se vidim da uradim, ne znam, 30 sklekova, a mogu da uradim 45 faza. Znači nisam išao skroz do zadnje kontate. Eto, malo sam došao u formu nazad, tako da eto. Samo moram dijeto, ljudi, to je to. Bacite like i subscribe ako vam se ovaj video svidio. Nadam se da ste uživali, pošto ja jesam. I do sljedećeg videa, ljudi. Ljubio vas, brat. Ćao!